ne kapio jedan gub. Pa nije to jedan gub. To su možda dva, tri sigurno. Da. Ti ćemo kurac mi dalje sliče gubi. Ili imaš još neko, kog stanici imaš? Tu. Dobro. Ovoj borbi ne dajemo, ovoj akademije i... Evo. Kuru. Kuru, ti dobio vjerojatno da se dobio. Ti si dobio dva tuk u kutu. Pa daj ga da idem. A ti se kod imati jednu borbu da si gradio davno. Ti to mogu da odrediš prvi put borbu. Evo, meni je to sistem da napadne. Ali ja sam ovo mogu da odredim još davno. To mi nisi rekao, ja ne znam šta je mišljeno, znači ono ja. Ako ovo je jedno što ti dođe odmeli, ti odmeli što će očeru. Pa može da imamo i neki pehama sve. Sara ima. To je da treći budem da žele, jer je... Pogledaj, ne, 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 na vlaku se to što kurijaju, da nam je izgubio i mi je dao poveć. Završavanje 9.10. Gdje na vora, ovdje mu evo da zemlje ovo da. A tada ište je na ratinu. Ali stavio je korekno, stavio se pilatno sredo. Ajde, nekimo, biš kodrnik. Ona imaš.